Dobrodošli nazad na naš kanal, mi smo Mačke iz Bačke, a danas ćemo da pravimo vafle na 3 načina, 3 generacije prave svoje vafle. Baka će napraviti bakin kolač, naravno. To je čak najtraženija, mislim, na mom kanalu od kad ste videli baku, da baka napravi svoj bakin kolač. Mama će da nam pravi prave belgijske vafle, jel da? Jeste, briselske. Briselske, mamljene. A ja ću da pravim vafle koje sam jela u Briselu sa nutelom, bananama i jagodama i ono što je moje omiljeno, a to su pohovana piletina i vafli, to jest chicken and waffles koje sam jela u Americi, kojima sam opsednuta. Tako da to mi je onako mali kec u rukavu za baku, a malo opucanje u nogu za mamu, tako da vidjet ćemo čemu fer. A ja ću prave srpske. Prave. Vojvođanske, srpske. Mama će da jede ovo sa nutelom, misli to tela kažeš tako je, naravno, apsolutno. Jedno za jedno, drugo za drugo. Jeste. I oba za mene. Počinjemo od bake, kao i uvek. Kao i uvek, normalno. Baka prva. Da. Pre nego što počnemo, samo da se zahvalimo divnim ljudima koji nam pomažu da ulažemo u novu opremu i časte nas kafom. Imate linkove u opisu kako vi to da uradite. Hvala mnogo Milani, Miri, Julijani, Gradi i Slobodanu. Hvala vam mnogo. Jako ste nas iznenadili sa ovim donacijama, s obzirom da ih nismo nigde nešto objavljivale i to. Tako da evo, ovo će biti prvi put da zapravo pominjemo. Hvala vam još jednom, divni ste. Hvala puno. Tina, ja počinjem. Da. Tina je, evo, znaš kako, ovako, prvo metnem mast. Sve ti je u šoljama? Šolja masti, šolja šećera, šolja mleka, 2 jajeta, kad je veća šolja 3 jajeta, kašikica sode bikarbone i treba mesiti. Pa baš ga mesiš, ne mučiš? Nema mučkanja. Nema mučkanja, baš miješiti. Ovako. To se izmeša ručno, ovako. Sve zavisi kakva je šolja. Ako je šolja velika, 3 jajeta. Ako je šolja, mi smo gledali da bude malo manja, da nemamo tako puno baš. Hoćeš nam otpevati taj recept, onako kako ide? Hoću. Ajde. Ovo sam ja dobila još kad sam bila jako mlada. Šolja mleka, šolja masti, šolja šećera, 3 jajeta, malo sode bikarbone i onda se potpiše moja drugarica Dević Biserka. Ako me sluša Nataša, to je tvoja svekrva. A Nataša, ti me gledaš. A to je tvoja svekrva, draga. I to tako se pravi od uvek. I to tako, bez recepta, se pravi 100, evo, pa 70 i nešto godina. Brašna, deco, koliko hoćete. Možete malo manje, možete malo više. I ništa više. I to je kolač za Uskrs se pravi kad dođu polivači, da imate čim da počastite momke. Znaš, ovako torta pa se namažu i tako se zavisi kako. Ovako uzme keks i grica i kaže baš ti je lijepo. Još te i pohvali. Lijepo. Dok si ti tu za kamerom, ja tebi svašta pričam. Eto. Pričaš ti meni kad me gledaš na telefonu? Ja tebi pričam, da ja s tobom pričam. Ja kažem, sine, to se ne sme. Tijana. Ja tebe opominjem, ti čuješ? Čuješ, pa da. Čujem, ali nemaš. Ajde, prestalo. Šta kažeš? Bolje sam sad nego što sam bila. Jako si ti dobra uvek bila. Moja devojčica. Bože, koliko je ovdje bilo brašna. Niko ne zna. Nema bube da izmeri. I to je jedna šolja. I to je jedna šolja. Nisam napisala, ja stvarno ne znam. Sad ćeš ti vidjeti koliko je to mekano. Da. Tako je. A ovdje će sad biti tušta i tma keksa. Šta će biti? Znaš, kad kažu tušta i tma. Ne. Tušta i tma, to ti je jako mnogo. Aha, tušta i tma. Tušta i tma.
Bože, na čim je ovo jeziku? Na srpsku. Ovo je srpski, da. Tužda i tma. Koliko se to kaže? Tužda i tma. To se zapravo okruglice. Gospod Bože, to bi dosta brašna, ćeš mi još dodavati. Majku, sve je potrošio. Sad mislim da je dosta. Znaš što je dobro kod tih tvojih bakinih kolača? Šta? Što mogu da stoje beskrajno dugo i što više stoje, oni sve mekši i lepši. Da, to I sam mogu ja. da se grickaju i za popodne. Tijana, i tebi pravila kad si išla na ekskurziju. Yes. Uvek kad neko od dece ide na ekskurziju, buba mama napravi im, onda to ide u onaj ranac. A ti si njima pravila na slanu? Pa sad ne znam kako sam, ne sjećam se samo. Ili sam im ja pravila na slanu, a ti na slatko? Još treba. Wow. Treba 3 jajeta na tu količinu. Pa znaš šta, naopako je što sam jela 3 jajeta, šta bi onda? Kad je velika moja šolja, onda 3 jajeta. A ovo su malo manje šolje, da nemamo tako puno, pa smo metli 2 jajeta. I ja mislim da je dovoljno. Šta će nam toliko keksa? Ko ide na ekskurziju? Nije ide niko. Nije ide niko. Ideš ti u banju pa ćeš nositi. Ja tek što nisam. Da. Što se me sad odali, gdje ću biti? Hoćeš da se oprostiš od ljudi da nećeš biti na kanalu 2 nedelje? Jel da? Možeš da ih pozdraviš. Reću pa. Čeri moja rođena, hoćeš doći malo da pomogneš mami? Evo ovako. Sad i da pipneš testo. Ajde, i da pipnem. Da pipneš koja je sad to količina. Da li ima otprilike kila, Tijana? Izmerit ću. Brašna kila, ja mislim da ima, ako nema, onda je blizu. 800-900. Evo pipni Ako ne kilo. Lepo i mekano. Evo gledaj, ovako lepo. Evo volike, otprilike, tolike kugle. Tako štipneš onako i toliko je. Evo ovako, kad neki malo manje, neki će biti malo veći. Ja, majko Božja, sad će biti 50 komada. Pa što ima veze? Ješćemo. Nosit ćeš ti u banju, nosit ću ja malo kući, nosit će Tijana da je se nađe sa narednih mjesec, 2 dana u njenim činijama. Da. Kad budete pravili... One mogu dobro da stoje. Znam. Stavila su Sećaš i se? 2 nedelje. Pa mama mi je pravila pre prošle godine. Mislim, ti mi je napravila, da? Ili mi je baka napravila? Ja mislim da sam ja. Ti si za Hrvatsku, za festival muzički i onda sam hranila 100 ljudi tamo. Ja sam to pravila i ja. Ja sad se sećam da si mi se zahvalila, da si, šta si dobila, ne znam, neke karte za neku Da, dobila sam besplatan ulaz na festival jer sam hranila tamo pola ekipe. Da, ja pravila. Jeste, eto. Tako da dobri su. Vrlo poznat bakin kolač. Da, u cijeloj Hrvatskoj. I festivalu. Jeste. Da, znam da. Evo visi ja. Sad kad si mi kazala, sad se sećam da si mi... Ti sve veće praviš. Stvarno? Da. A ja ću sve da smarim manje. Ja sam pravila na slano, kad su išli na ekskurzije deca, pa onda stavim unutra malo ovako začina i sira i tako i onda isto mogu dugo da stoja. Imaju da grickaju i slane i slatke. Kad ti rekla, ja sam sad krupnije nešto, šta je? Ili ja znam to da pravim, ja ne znam. Znaš šta, baba Slavna, tetka Zorica, ona ima ovako crno. Ona je starinski. Starinski, ona je na vatru. A, taj je najbolji. Pa metemo na struju. Da. I onda tu se po 2 pravi. Ali to je nekad i ste dizali one od Smederevca, karik. Kad smo na vatru. Na Smederevcu kad se pravilo na vatru. Na salašu kad smo pekli. Ali ja sam posle na struju. Ali ono je zabavnije. Kako ono bilo? A to sad tetka Zorica još uvek ima. Moramo je angažovati da dođe da donese da pravimo. A da dođe ona kod nas i da je donese tu njenu spravu. Ako je nije bacilo, ona hoće da paci staru. Moramo je pitati. A kako ste to radili? Kineš sa Smederevca, one karike, pa direktno bude na vatru.
Zato skineš one, kako se to zvalo? Pa nisu karike to. Bila je onako mala, pa veća, pa još veća. Ringle. I onda kad meteš to je kao cijela ringla i tako ti to stoji. A kad je ovdje, onda ga izvadim. On ima svoje sedište. Aha. I onda, jabuba, koliko je to? Nema veze koliko je, toliko je. Koliko si umesila, toliko je. Jesi ti to uključio? Jesam. Znaš šta, meteš samo jedan da probaš. Ajde, probamo jedan. Na zelenu. Gde da stavim? Pa gde ga staviš, u koju hoćeš tu. Možeš i dva. Detka Zora ima, ako moramo je pitati gde joj je to, i svaki red koliko ima, pa broji. Ipak da brojim. Ja ne bi da brojim. Ja to moram. Dobro. Koliko otprilike minuta? Nemoj me buniti. Dekoncentrisati. Evo, ja ću ti poređati u redove jednake. Sve ima, 2, 4, 6. Nema, evo, ovaj nema. 2, 4, 6, 8, viška ova dva. Koliko je sad? Ti si matematičar, izbroj, bubo. Čekamo od elektrotehnike da nam kaže koliko je to. 7 puta 56, 57, 58, 59. Jao, čekaj, još jedan pravimo. Jedan manje, još i ovdje. Šta sad hoćeš da namincaš? 60, da. Aj, dobro. Prvo se peku oni što su se prvo pravili. Dobro. I koliko minuta se peče? Dok se ne ispeče. Pa da ja nisam imala sat. Sad, evo ga gotov. Aj sad poređi svih koliko treba. Rekla si od gore. Čekaj se, dobro. Rekla pa porekla. Ajde. Pusti. I pritisni. Pritisla, evo. I sad će da se peče. Ćemo brzo da probamo ovaj jedan. Probaj. Vrući još, to je to pao. Ajde, džami. Pravi tvoji bakini kovači. Ajde, džami. I sad tako u beskraj. Hoće se sad ovi pospajati u srca venca, pošto nam je to modla na srce. Ako ne, onda ćemo i ovako. Jel treba da se spoje ili ne? Pa trebalo bi da se naprave srca, kako će, ne znam. Ali kad se ovako pušilo, onda gotovo. Ne, kad se puši, onda se peče. A kad se taj raziđe, ta para, onda bi trebalo da je gotovo. Dobro, gdje ćemo onda vaditi? Ovdje. Sad ćemo tu ovih 5, pa ćemo vidjeti. Posle ćemo, jel treba na žicu da se hlade ili kako ti to radiš? Ne, u neku činiju. U činiju, onda ćemo u činiju. Nisam dosta pritisla. Morat ćeš ti. Ne umem, nisam majstor. A sad nije kasno? Sad je kasno. Manje mećem. Šta sad radiš? Mećem manje da pravimo manje. Aj sad ga pritisni. Aj sad ti pritisni. Spusti, pa nema veze. Ceo aparat. Ajde pritisni koliko misliš da treba. Skroz treba. Fino, 4 minuta. Tačno, 4 minuta treba da se peku. Sad, ako bi ja mogla da izvadim ovako, a može. Izvadim. I onda treba i ovako malo napraviti. Malo duguljaste. Duguljaste, lepše se peku. Pošto nam je kalup u srca, jel da? Da, tako. I 4 minuta. I jako pritisnuti. Tako dok ne završimo sve po 5, po 5, po 5. A lepo su se ispekli. Jesu, jako lepo izgledaju. Da. Dobro. Mada su meni bakini kolači najlepši kad su ovako u krug i na onu klasičnu modlu, pa oni budu lepo okrugli. Zorice, ti čuješ da nesi tu modlu kod ujne? Zoro. Dobro. A sada belgijski vafli, tačnije briselski vafli. Vafli koji su prvi put predstavljeni na sajmu u Briselu 58. godine i onda su 64. preneti u New York i postali mega popularni. Ono što izdvaja briselske vafle od drugih je upotreba kvasca. Tako da ćemo prvo
staviti kvasac u sav ovaj šećer, nema veze, i dodati malo mleka da kvasac krene. A za to vreme ću ja da stavim brašno u činiju, so, žumanca i ostatak mleka i da izmešam. To ću manje. Vafli su, kao što vidite po sastojcima, isti kao palačinke, samo malo gušći i peku se u aparatu za vafle, a ne na tiganju. A sve drugo je isto. Još ovo malo mleka. I onda ćemo dodati kvasac i puter istopljen i umućena belanca. Dok kvasac ne krene, ja ću umutiti mikserom belanca. I onda ovo testo, pošto je kvasno testo, treba da stoji bar sat vremena na sobnoj temperaturi da lepo krene, ili još bolje da se stavi poklopac i u frižider preko noći, jer onda testo razvije karakter i bude još ukusnije. Dodat ćemo belanca ovde pa da ih mutimo. Ovo je tijanin izum kako da ništa ne prska i brzo se umuti. I mikser ti je genijalan. A i patent je genijalan. Najbrži način. Sada vidimo naš kvasac. Malo se zapenio, nije baš puno, ali s obzirom da će sat vremena staviti na ovoj vrućini, to mu je to. Šećer. Da izmešamo. Testo za belgijske vafle treba da je glatko. U principu, testo za vafle ne mora da je glatko, mogu da ostanu oni grumenčići brašna, ali za belgijske treba da je glatko. I sad još puter. Istopljen, a prohlađen puter. I, čekaj, stvari bolje ovako da ovo dobro izmutim, pa da belanca dodam kako treba. A to je na špatulu. Nije nam sad toliko ni bitno da sačuvamo sve ovaj vazduh što smo muteći belanca ubacili u njih, jer će kvasac odraditi svoje, ali svaki taj komadić vazduha, delić vazduha koji je u testu, daje testu kasnije prozračnost, mekoću, onu koricu lepu hrskavu s polja, a iznutra meko i fino testo, mada će tu kvasac odigrati najveću ulogu u celoj toj priči. Evo ga. I sada poklopimo i ostavimo na sat vremena i onda ćemo da pečemo. Ne treba skroz da se to lepo ne vidi belanca. Si sad zadovoljna? Popravila sam se. Poklopac. Ja idem da pijem kafu. Prošlo nam je sat vremena. Testo nam je lepo naraslo. Sad ćemo ga malo viljuškom promešati da lakše radimo posle s njim. I krenuti pečenje ovako. I sad prvo da ga malo namažemo puterom. Mada u testu ima putera, ali treba ipak malo namazati. Ono što odlikuje i izdvaja belgijske, briselske vafle od ostalih je ta što ovaj kalup za pečenje treba da bude, da ima baš duboke zareze, da oni budu duboki i visoki. I što dublji zarezi, to bolje, mada postoji čak i propis koliko treba da je minimum duboko da bi se zvali briselski vafli. Sad, jedan i još jedan.
jedan. Za ove vafle postoje razni aparati, imaju i oni na Mickey Mouse i što su deci simpatični, pa mogu da se prave vafli i za doručak i tako, za razne zgodne prilike. I sad jedno 4 minuta treba da se oni ispeku u potpunosti i onda nastavljamo dalje. Da izvadimo prve, kako ono kažeš, prvi se mačići u vodu bacaju. Lipo mi izgledaju. Pa bolji su ovako s ove druge strane. Jesu. Sada ja njih, jel da, lepo ovako. Možda sipam previše. Da. Jao. Još što su fini meki. Baš sam zadovoljna. Miša će nas opet pobediti. Ja mislim da neće, ali dobro. Vidjet ćemo. Da mi krenemo da serviramo ove što smo ispekli dok nam se sledeća tura peče. One se hlade na žici zato da ostanu hrskave s polja, a meke iznutra. Trebalo bi da su još deblje za pravi belgijski vafl, međutim imamo aparat kakav imamo, kupit ćemo bolji jednom prilikom. I sada ćemo napraviti punjenje, ne onako kako je Tijana jela u Briselu, pošto ja nisam nikad bila, nego ćemo napraviti lionski style vafli. Znači, onako kako se jede u Lionu, a to je sa kestem pireom i sa šlagom, pa od gore sa malo voća. Ovo bi sad trebalo da bude opet ona dressing vreća i zvezdice, ali vi ćete mene izviniti, ja nisam jača sa tim, trebalo bi da angažujem dete, a takmičenje je pa dete neće da pomaže. Tako je. Ovo je, kao što smo rekli, briselski tip vafla, a zašto to naglašavam? Zato što pod belgijskim vaflima se pored njega podrazumevaju i vafli iz Liježa, koji su potpuno drugačiji i koji više liče na ove mamine bakine kolače po konzistenciji, tako su relativno tvrdi, mogu da se formiraju kuglice. Jedino što u njih ide krupni šećer. Krupni šećer kod nas, ja bar ne znam da može da se kupi, a ako ga jednom nađemo negde i kupimo i donesemo, ćemo i njih praviti. I te kuglice vafla se uvaljaju u taj krupni šećer i tako se peku i onda se taj šećer karamelizuje i dobije se jedna ovako dodatna karamel nota vafla, tako da su oni specifični i drugačiji. Pa sad, koji god vam se više dopadnu, vi te pravite. A šta je taj krupni šećer? Sve to vidjela u životu? Oni su kao one perlice bele, ukrasne, od bukvalno 2 mm prečnika šećerne kuglice. I sad ćemo u ove, što su nam ostali prazni, da stavljamo šlag. I onda ćemo od gore da stavimo još malo malinica, koje su sad u sezoni, mogu i drugo voće. I to bi bile naše vafle. Su naši vafli ili naše vafle? Ne znam. Šta je ispravno? Vafli, kako ide jednina srpskog jezika? Srpsko ne znam. A sada ove slađene king size maline. Pa da sponzorisala video. Nije sponzorisala, ali su maline neverovatne. Ona uvijek ima neverovatne maline. Ja. Prelepo. Zadovoljna. Sad drugu i treću. Da sad ovo sve isto ponovimo još jednom. I sada prelazimo na Tijanine vafle.
A sada moji vafli. Moji su vrlo slični maminim, to smo sad provalili, samo što ja umjesto kvasca koristim prašak za pecivo i umjesto mleka koristim buttermilk, to jest mleko sa jednom kašikicom soka od limuna. Umjesto toga možete koristiti jogurt ili kiselo mleko ili u principu bilo šta što inače koristite u receptu. Može i obično mleko, ali uglavnom vafli ispadnu mnogo lepši sa kašikicom neke kiseline. To može da bude sirće, ali ja više volim limun. Tako da sjedinit ćemo sve sastojke, tako što ćemo prvo da sjedinimo suve, a to su 2 šolje brašna, 1 kašika praška za pecivo, malo šećera, a to je opciono, i so, koja nikad nije opciona. Ćemo sve to ovako malo samo da grubo promešamo. Napravimo malo mesta u centru i tu stavimo 2 žumanceta. Puter otopljen. Možete koristiti i ulje, ali mi više volimo s puterom. I naše mlekce. Sve se to dobro promeša. Ok, ako ostane grudvica, kao i sa američkim palačinkama, one su čak i poželjne. Sada nam preostaje da umutimo belanca. Ovo će napraviti da vafli budu onako vazdušastiji, malo i laganiji, jer kad koristimo cijela jaja, vafli budu i dalje lepi, samo ne toliko vazdušasti. Pa sad koga ne mrzi, taj ne koristi, a koga mrzi, taj nek stavi cijela jaja. Sad ćemo to sve da sjedinimo. Poučeni iskustvom od mame malo pre, ja ću to odmah žicom da sjedinim. Da se ne učim sa spatulom prvo. Evo ga, prelako. Najviše od svega me zanima kolika će razlika biti između mojih i maminih, jer su isti. I samo bukvalno ćemo vidjeti šta mu taj kvasac pridodaje, da li lažu ili ne. I sad ih pečemo. Ugreli smo naš aparat za vafle. Voljela bi da imam i onaj okrugli što pravi onako 4 truglića i nabavit ćemo uskoro, ali za sad imamo samo ovaj. Malo ćemo puterom da namažemo sve. Da uzmemo sa mojim velikim čik-čikom koji ja gledam da koristim što više moguće. I izlitim. Kod nas u kući nije nikad toliko peklo vafla, uopšte, čak ni ja ne pravim toliko vafle. Tako da nismo mogli da opravdamo sebi kupovinu 3. aparata za vafle. Ali ako nas krene karta, ubedit ću mamu da kupimo, videla sam u Lidlu, možda ima i dalje, onaj što se onako okreće, što sipaš vafl i onda ga na pola okreneš da bude dobro ispečen i od dole i od gore. Pravi poluprofesionalni. Gotovi. Lepi, braunkasti. Sad ćemo da stavimo druge. Sa vaflima kažu da je fora kad krene da se dimi, onda je krenulo da se peče, a kad se taj dim izvan aparata raziđe, onda je gotovo. I oni se sad tako peku, a mi ćemo za to vreme da pripremimo pohvalnu piletinu. Ovaj spoj zvuči čudno, pogotovo ljudima odavde. Koliko ja znam, jede se samo na jugu Amerike i ovako ko sad pravi za sebe, na primjer u mojoj kući. Ja sam ga probala u IHOP-u i to sam i snimala za video pre 100 godina na ovom kanalu. I toliko mi se svidelo da sam onda jedva čekala da probam i ovde i čim sam nabavila ovaj aparat sam odmah probala. I ako mi verujete, probajte i vi, a ako ne,
probajte sa slatkim, nije problem. Pohvalnu piletinu sam, ja mislim, usavršila. Kačila sam je do sad samo na moj vlog kanal i na moj Instagram, a sad ćemo je i ovde napraviti. Minus poslednji deo, zato što baka treba da jede, a odmah poslednje je ekstremno ljuto. Tako da ćemo samo ovaj prvi deo. Ja smatram da je ovako pohvalna piletina najlepša od karabataka, tako da uzmem samo pakovanje karabataka i zaronim ih u marinadu od mleka, jogurta, malo limuna i ljutog sosa. Malo ljutog sosa ovaj put. I ona izgleda ovako. Pored toga stavit ćemo ulje da nam se greje za prženje i imamo šolju brašna u koju sam ja stavila so i biber. I sada ćemo da uzmemo malo ove marinade i da je ovako pokapamo u brašno. Da bi se napravile one grudvice, da bude onako jako hrskava piletina. I sada uzmemo našu piletinu, stavimo je u brašno. Dobro je poprašnavimo. I utapkamo brašno u nju. Ono što je mama odavno na svom kanalu rekla da se ne sme raditi s pohranim mesom, zato što onda dobijete više poha nego mesa, a pošto mi hoćemo tu ekstremno hrskavu piletinu, onda mora da se tapka. Tako. I sada ćemo još jednom da ponovimo to jest da vratimo našu piletinu u marinadu i onda ga iz te marinade vratimo još jednom u brašno. I stavimo sa strane da čeka ulje da se zagreje. I onda je spremno. Drugi vafli, naravno, lepši od prvih, kao i uvek. Ovaj aparat je sam po sebi jako težak i onda se zatvara sam, pa mi tanji vafle, tako da ću pokušati da pridržim ovih početak pre nego što se uhvate. Stavila sam činicu. Ugrelo nam se ulje. Sada ćemo da zaronimo našu piletinu u ulje i da je pržimo 4 minuta na jednoj i 4 minuta na drugoj strani. Ove su nam mnogo više fluffy. Ove su prelepe. I tako dok nam se sve ne isprži. Konačno smo završili. Piletina nam je ispohovana i ultra hrskava. Ne čekam da je zagrizem. I sada ćemo da naređemo naš tanjir. Uzmemo 2 vafla ili koliko god želite i 2 komadića piletine. I obično ovaj tajni trik koji ja inače uradim sa pohvalnom piletinom je kad je ispohujem, uzmem malo tog vrelog ulja i stavim u smešu začina ljutih sa brown šećerom, ljutom paprikom, dimljanom paprikom i slatkom paprikom. Onda promešam to vrelo ulje i u to zaronim ovu piletinu. To je kao pohvalna piletina iz Nashvilla, po Nashvillu je popularna i takva bude prelepa, ali bude lepa i bez toga. A sada ćemo ovo da zalijemo sa medom. U Americi se nekad koristi javorov sirup ili slatki sirup ili ono što je moje omiljeno, to je ljuti med. To jest pomešan med sa ljutim začinima ili čak i ljutim sosom, ali opet danas, pošto ne pravim samo za sebe, ćemo da stavimo običan med. Ako niste do sad probali piletinu sa medom, jako preporučujem. Čak i ljudi, uglavnom, moj momak, na primjer, je jedan od onih ljudi koji tvrdi da ne voli nikad slano i slatko mešavinu i oduševio se pohvalnom piletinom s medom. Tako da, preporučujem da probate. Ko voli piletinu? Ajmo. Kreni mede. Čak i otac koji je protivnik tih ukusa voli. Eto, to je to. Uglavnom muškarci svi tvrde da ne vole, pa onda probaj. Tata se šokirao kad je čuo
Slatki vafl i pohovana piletina. I sad viljuška i nož i navali narode. A s obzirom da nam je tu mama koja ne jede piletinu, napravit ćemo moj omiljeni vafl, prvi vafl koji sam, ja mislim, u životu pojela, osim bakinih kolača, naravno. A to je vafl u Briselu. Ja sam u Briselu bila 3 puta i svaki put idem isključivo u prodavnicu čokolade na trgu, gde ti daju da isprobavaš gomilu različitih čokoladica i tako ispitujete šta više voliš, kakve ukuse i sve, onda ti pronađe tvoju omiljenu čokoladicu i svaki put pogodi, bukvalno ne može domaši. A na trgu, ovako na jednom ćošku, ima jedno malo prozorče gde se prodaju vafli za 1 evro. I to je najbolji vafl koji sam ja u životu pojela i nikad nisam uspela da ga rekreiram. Ovo je prilično blizu, ali nije to to. Tako da, kad vam se jadu vafle, vi prosto idite u Brisel. Da bar živimo u tom svetu, da je to moguće. Možete da birate, naravno, šta god želite da stavite od gore, ali ono što ja svaki put stavim i ono što im je jedno od najpopularnijih mešavina je Nutella, banana i jagoda i nekada šlag ovako u centru, ali s obzirom da su mamini vafli sa šlagom, odlučili smo ovaj put bez. Oni ti tamo peku, taj vreo vafl, bukvalno vredi otići u Brisel na jedan dan samo na te vafle. Sad sumnjam da su, boga mi, evro, sad su verovatno 10 evra. Bilo je nekad. Vafl je bolje od palačinke jer ima ove kockice u koje mora da upadne mnogo više fila nego palačinke. Pa možete kažete, bože, pojeo sam samo jedan vafl, pa mislim, nije to tako strašno. Ako mislite da preterujem, oni tamo stvarno ovako bogato namažu. Znači, ti pojedeš taj jedan vafl, ja mislim da ja u Briselu nisam u životu ručala. Znači, pojedeš taj vafl i miranci. Ne moraš da jedeš bukvalno do uveče, ako i uveče. Još ako uzmeš svoju omiljenu čokoladicu i topljenu čokoladu u Lindt prodavnici. To je to, gotov si, možeš kući odmah. Mada su njihovi vafli malo pravougoni, malo su onako duguljastiji od ovog našeg. Ćemo da rećemo ovako. Probala sam jednom i sa sladoledom, ali to mi se nije nešto dopalo, iskreno. Što je začuđujuće, jer ja obožavam sladoled. I obožavam kolače sa sladoledom, ali za vafl mi je ili šlag ili ništa. Imamo ove jagodice ovako van sezone, zahvaljujući mojoj mami koja ih je gajila i koje su lepo uspele. Mislim da bi išla odlično i sa malinama. Ali ovo su moje, kako ja uvek. Tačnije, sva 3 puta. Ekspert. Ali neke stvari vam ne mogu izaći iz bukvalno sećanja. To ja dosta slabo pamtim, ali te vafle znam tačno. Taj trg, da me sad staviš na trg, snašla bi se. Prvo otišla na vafle, onda na čokolade. Evo ga. Slane i slatke. I sad još samo da probamo i onda da glasamo da vidimo ko je najbolji. Evo nas, idemo u svačiji omiljeni deo našeg takmičenja, a to je glasanje. Tačnije moramo prvo da probamo, pa onda glasanje. Krenut ćemo kao i uvijek od prvih, od bakinih kolača. Bakinih kolača. Koje ćeš nam podeliti? Imamo ove malo deblje i ove malo tanje. Birajte. Dajem vam da birate, da. Ja ću ovaj jedan. Samo jedan, ja sam na dijeti. Ja ću ove jedne malo deblje, ja volim ovako, ove klasično okrugle i malo puckastije. Ja ću tamo ovo drugo, evo. Srculente. Šta je? Starinski, poznat jako. Ako idete na neko putovanje, pravim 2 mere. Jeste. Jako lepo. Šta si ono osvojila s mojim ovim? Dobila sam ulaznice besplatne za festival muzički. Koje su bile oko 50 evra, tako da
Zato što sam nahranila pola ekipe. Ti njih nahranila s ovim, oni tebi ih ulaznice. Tako je. Tako je, tako da eto, znate koliko su vredni bakini kolači. Znači mogu i deblje i tanje i meni je fascinantno što duže stoje, sve lepši. Ako je uvakumirano, onda onako postanu mekši i lepši. Ne mora vakumirano, može u metalnim kutijama ili u papirnim. Bitno samo da nije baš nešto bez vazduha, da ima malo vazduha. Aha. Odlično, kao i uvek. Molim lepo. Molim. Sada mamini. Izvoli, Dušice. Hvala lijepo. Izvoli ja. Ti si bila u Briselu, kako se ovo jede? Viljuškom i nožem ili? Da. Onako, kako dobiješ na ulici je u ovako kartonskoj nekoj kutici ili na tanjiriću i onda jedeš ovako kao parče pice, ali ovi tvoji su baš mekani. Možda bismo ipak trebali viljuškom i nožema. Ili ne. Ovako malo da je odvalimo. Šta ovdje sine ima? Kesten pire, šlag mali. Kesten pire sa šlagom, znaš, to čuveno letnje jelo. Joj, što je lepo. Prelepi su i baš mekani. Jesu tvoji trebali da budu hrskavi? Jesu, ali odmah smo ih u šlag stavili, pa je hrskavost se verovatno malo izgubila. Probat ćemo jedne nepunjene, bez šlaga. Bukvalno su toliko mekani. I ostučići, oblačići, bukvalno. Prelepi. Ovo je najmekši koji sam jela, mislim, vaflu u životu. I liči na belgijski. Jel ti liči na belgijski? Tu sam negde, a? Pa mekši je dosta od belgijskog. Od onog u Briselu, to konkretno. Nije u stvari dosta. Takav je i njihov unutra, ali je s polja krskav. Mislim da je ona spoljašnost do aparata. Ja isto mislim da stvarno ovaj aparat, to je 3 u 1 aparat koji pravi tople sendviče i sve. Baš nije onako... Kupit ćemo onaj što se okreće. Okreće, da. Pa ćemo probati ponovo. Da. I nabavit ćemo šećer, pa ćemo probati i liješke. Ali jako je lepo, stvarno. Hvala. Sviđa mi se. Mislim da nisam neki ogroman fan kesten pirea, ali sam waffle kida. Mislim da kad se namaže nutelicu... Šta kažeš, bako? Ne kaže ništa. Sad će da dođe bakin deo. A sada pohovana piletina i vafli. Sad ću ja vama reći je lepo ili nije. Sad ćemo da čujemo zaista pravu istinu. Pravu istinu i mama će da proba ove slatke sa nutelicom. Ovo je samo za mamu. Pa boga mi i za mene. U ovo ima malo manje meda, ajde da baku baš ne mučemo od starta. A šta ćeš čuti kako ide piletina sa ovim? Kako se to jede? Viljuškom i nožem. Odsečeš. Dobro. Tako jedno parče. Parče. Možeš i manje, ja ću ovo moje malo da smanjim ipak. Dobro. I jedeš. I kako to jedeš na ulici isto? Ne na ulici, boga mi, ovo se jede u restoranu. Pa što to nisu parče hleba, lepo? Šta da ti kažem? Tako je na jugu Amerike. Jesu njevi pilići ko naši, jesu? Imaju krila i noge. Imaju i krila i noge, američki pilići. Koliko je hrskava piletina, pravim najbolju piletinu. Koliko je divna piletina, šta je? Jel da? Ja, bože. Ali mislim da ću kao što sam i u Americi, ja to spustiti tu piletinu i onda jesti malo ovo. Jer ovo nekako je jako velik zalogaj. Ja ne volim ja toliko zalogaj, onda se žvaćeš pola godine, bukvalno. Ovako malo, jedeš malo piletinu, malo vaflića i odlično je. Da li ti se sviđa piletina sa medom? Da. Da? Da, divno. Ali bez vafla. Dobro, do pola. Do pola smo pogodili. Kakav je moj... Kamera sam pojela i vaflom, a posle ne moram. Ne moraš. Sad samo pilić. Da. Ovo je prelepo. Ja, pa hvala. Ja isto mislim da je skromno da pravim najbolju pohovanu piletinu. Šta kažete vi? Jako je lepo, samo što je onako
puno nutele, pa je čokoladno i baš zasitno. Ali puno nutele. Ali sam pojela. Nije ti loše. A je li ovako lep? Koja je razlika? Ja ovdje ne osjetim toliko osim piletine. Ali to je taj, mnogo je tvrđi od tvog. Tvoj mi je lepši. Sam waffle, onako vazdušastiji je i mekši i sve to. Jest. Ali dobar je i ovaj. Jest. Nije loš. Dobar je, posebno što ide brzo, ali pohovanje ništa ne može da pobedi. Pa dobro, tebi, Boga mi Hoćeš ima. naučiti ostarelu baku kako si to pohovala? Hoću. Eto. Ali ja verujem da ćeš ti dalje praviti ono tvoje. I tvoje je isto najbolje. Imamo dve najbolje. Nema zakona logike u ovim našim kuhinjama. Bože, što je dobra Drugačije, ali da. Što je dobra piletina. Ne mogu. Bude hrskava 2 dana. To je neverovatno, bukvalno, ali to je zbog tog duplog umakanja i tog natapkavanja, što mama ne voli. I to što nema jaja, nego je samo brašno i marinada i to je u stvari najlepše. Probat ću ja to na svinjetini, to je dobro i na svinjetini. Ima to piva? Sigurno. Nema piva. Što će pivo unutra? Nema vina. Što? To se nešto dobija leposti? Pivu kad se pohuje? To je čuveni pohor li sa pivom, ali je nikakav. Orli, da. Ovaj nije sa pivom, samo taj kiselo mleko, to jest jogurt i mleko sa limunom. I onda 2 puta umakano. Malu marinadu po brašnu, marinada brašno. I onda sa svim tim komadićima tog testa se prži. Savršeno. Ja. Što je dobra piletina. U vaflima gubim, ali za tu piletinu. U ovoj epizodi sam napravila najbolju pohodnu piletinu. Definitivno, zauvek. Hvala. Medi piletina savršena. Jel da, medi piletine su bukvalno neverovatna kombinacija. Eto, čak i tati se dopada. To čak i meni. Neverovatno. Neverovatno. Malo sam tu bila kao... Ali evo, ako ćeš da datašiš malo medi. Ne, ja sam htjela ovdje da zamočim ovo. Zamoči, slobodno. Ako uspijem ovo. Da, ovo je puno bolji waffle od ovog. Da, ove sam na početku pekla i mnogo sam ih kraće pekla, ovo sam malo duže pekla. Ali i dalje je tvoj vazdušastiji. Malo, ali ovi iskroz uporediv. Jeste. Ovi su malo prepečeni, to malo tvrdi. Vredno je, znači, staviti kvasac ako imate vremena. Jeste. A ako nemate vremena, onda je dovoljno dobro i sa praškom za pecivo. Definitivno. Bukvalno, da. Razlike neke velike nema. Ali ima, ako imate vremena, bolji su. Jesu, ali kad ih utopiš u sve ove, onda kad ne jedeš sam waffle, nego kad ima puno toppinga, onda se to ni ne osjeti. Jes. Glasanje. Baka će prva da glasa. Divna je piletina. Tijana, piletina. Ja napravila najbolju piletinu. Moje poznajem ovo vas dve dajte ovdje. Slatki kolači. Ali iznenađujuće, naši imaju mnogo manje šećera od toga. U mom ima pola kašike šećera. Divni su. Ali stvarno, znači, ima toliko malo šećera, kako ti je to slatko? Zato što ima od gore slatkih stvari. Ima meda od gore. Meda i da. Jesi probala bez piletine samo waffle? Nisi? Probala je piletinu bez waffle. Čekaj, evo probat ću. Ne moraš, ne moraš. Dobri su. Odlični. Dobri, ja sam montaži uživo. Vi ste to jele po Briselu i po belom svetu. To nije za mene. Dobro. Ja sam dete sa Salaša i sela. Ove može onako u ruku pa šoro. Jeste istina. Da. Mama, baka glasuje, stvarno ne znam kako ćemo uzeti ovaj glas, ali shvatit ćemo se. Ja nekako uvijek ispadnem da sebe hvalim, ali meni su ovi moji najlepši, pošto nisam jela ove vaše koji su inače, svi kažu najlepši sa piletinom. Ali sljedeći put ću ja ispuhvati meni svinjetine, pa ćemo da vidimo. Da. Kakvi su s mesom. A tebi, Tina? Čekaj. Mamini su poznati. A ovo mi je, znaš da ja nisam ljubitelj tako čiste nutele. Ja nutelu volim nekako sakrivenu. Truth. Jest. I tu bi mi, da smo stavili šlag, pa ove voćkice od gore bilo... Ja, lepi su vafli sa šlagom, stvarno. Da.
Lepi su, ali telom su fantastični. Kako konu. Dobro, znači, prvi, drugi, treći. Ti uvijek daš neke opisne. Ovo se ne posljeda tako dešifruje. Da, opiši nam. Ne, nemoj da nam opisne. Ovi tvoji su mi najlepši. Kako kad smo sad ustanovili da su tvoji lepši? Pa jesu, ali spram truda koji je uloženo i vremena. Ne. Samo čisto ukus. Onda bi Šarlota bila poslednja, da sad gledamo trud uložen. Šarlota bi bila 5 od 3. Samo ukus. Ukus. Samo ukus. Koliko ti se sviđa? Moji. Dobro, pa drugi? Pa tvoji. Pa bakini kolači koji su onako... Jela cijelog veka dosta je pre. Koji su onako bakini kolači. Da. Šta ti kažeš? Piletina kaže. Boga. Ne, ojoj. Ako gledamo samo čisto testo za waffle, onda su mi tvoji najlepši, pa bakini, pa moji. A ako gledamo toppinge, onda piletina, nutella, pa kesten, tačnije pa prazno, pa kestemir. Tako da ne znam stvarno kako bi ih ukombinovala. Mada i bakini kolačica malo pekmeza i to... Jest. Nisi? Nije nužno. Nije nužno. Nije, ali su lepši kad se stavi malo pekmeza od gore. Sad sam ja dala najopisniji odgovor. Oh my, najteže koje. Smo se složili za bakine. Nismo. Boga mi, ovo je stvarno ili nerešeno, ili... Ostavljamo vama u komentarima da gledate. Ja znam, najbolje ocene do sada su dobile ovo. Prema tome, pobeđuje tvoje... Znaš šta, baka je tu glasila samo za piletinu, a ne za waffle. Pa da li rekla da je najlepša kombinacija? Nije. Da ima jednu paču divnog hleba i Rekao je piletina. Da. Tako sam rekla. Piletina može, ovo sa medom divna je. Čuli ste svačiji opisni komentar. Vi glasite u komentarima ako imate nešto pametnije da kažete. I to je to. Znači sve 3 peramo sudove. Znači sve 3 peramo sudove, a vi ćete u komentarima da glasate šta će sledeće da bude. Yes. Za wafle smo zapravo vas poslušali, to ja nisam ni rekla na početku. Da ste to najviše tražili meni u inbox na Instagramu i u komentarima, tako da zato smo pravili wafle. I bakine kolače na YouTube-u i svuda. I hvala vam puno što ste nas gledali, volite se, čujte se i kao uvijek ostanite debeli. Ljubite unuke Što svoje. kaže ona jedna i samo čekam da ja kažem i ostanite debeli. Da, to sam I bila. ostanite debeli.